Marko Janjušević Janjaš pre neki dan je rekao kako su on i otac njegove bivše devojke, Maja Marinković, izgladili odnose, te da kada bi se sreli na ulici, on i Taki, sve bi bilo u najboljem redu. Odavno se više ne komentarišemo Taki i ja. To je sve iza nas. Nemam protiv njega ništa, sve se završilo. Kada bi se sreli na ulici, bilo bi sve okej jer smo zakopali ratnu sekiru, rekao je Janjuš. Povodom ovih navoda oglasio se i Taki i neočekivano demantovao svaku Janjuševu rečenicu. On mene u životu ne zanima, nisam ga video nikada. Ja niti ga znam, niti ga poznajem, niti me zanima čovek. Ja imam svoj život, on svoj. Maja ga je nedavno prebolela, tako da taj čovek me ne zanima u životu. Šta ima ja da komentarišem i da mu dajem na značaju? Ja imam svoj život, njihovi me ne zanimaju, rekao je Taki.